Sutra su na programu susreti poslednjeg 30. kola Prve Lige Srbije. Pirotski radnički gostuju Bačkoj Palanci, gde će protiv OFK Bačke pokušati da se pobedom oprosti od ove sezone. Mi ćemo pokušati da pobedimo Bačku. Mislim da je prvenstveno to naša obaveza i prema gradu Pirotu i klubu da završimo prvenstvo na pravi način, a to je sa maksimalnim pristupom da probamo da veći deo onog što radimo na treningu predstavimo na toj utakmici, da se u najlepšem svetlu, svetlu predstavimo pred, verujem, punim stadionom u Bačkoj Palanci. Šefa stručnog štaba Belih Dejana Čelara za Bačku vezuju lepe uspomene. To je klub koji je s uspehom vodio u Superligi. U Pirot je došao upravo iz Bačke Palanke. Interesantno je da je Senas na klupi radničkog debitovao pobedom baš protiv OFK Bačke. Nova realnost, ja sam šef u Pirotu i u e, jednom momentu sam rekao kad me neko pitao pa dobro vama ništa to ne znači, naravno da nam znači, mi imamo obavezu da završimo kako smo i i počeli ove prvenstveno mini pripreme i mislim da smo ekipa koja je najviše pokazala od nastavka prvenstva. E, Igrali smo na naš način ove utakmice koliko smo, koliko smo mogli, jer znati sami sportska forma je vrlo relativna stvar. E, mislim da smo se predstavili lepo, Os pobedili smo na tri utakmice s kabelom, smo remizirali, idemo u Bačku palanku rasterećeni, ali sa obavezom da završimo kako treba. Sustret u Bačkoj palanci propustit će Mančić zbog kartona, Petrović zbog povrede i Vusljanin, u tim se vraća Spasojević. Svi ostali igrači su spremni za utakmicu. Ekspedicija radničkog danas je otputovala u Bačku Palanku. Sve utakmice poslednjeg 30. kola Prve Lige Srbije igraju se su u subotu u istom terminu od 17 sati 30 minuta.